Nova školska godina počela je i za učenike gimnazije Miloš Savković i ove godine upisano je 6 odeljenja novih na 3 smera. Kakva je situacija sa početkom školske godine, da li je sve prošlo onako kako treba i da li su i ovi novi učenici spremni za neka nova znanja sada u potpuno drugačijem, da kažemo, delu svog života? Razgovaramo sa direktorom ove škole, Dušanom Obradovićem. Tako je, znači krenuli smo, školska godina je počela, učenici su krenuli. Što se tiče odeljenja, ona su formirana, imamo 2 odeljenja prirodno-matematičkog smera, 2 odeljenja društveno-jezičkog, 1 odeljenje opšteg smera i 1 odeljenje IT smera. Sva odeljenja su popunjena, sem matematičkog smera gde imamo još 20 slobodnih mesta, imamo 2 odeljenja po 20 učenika. Deca su krenula, deca su zadovoljna, polako se upoznaju sa profesorima, sa nastavom, šta ih očekuje u narednoj školskoj godini. Kako je organizovana nastava, s obzirom da imate zaista puno učenika, malo prostora, o tome stalno govorimo, da li su učenici sada u 2 smene ili se opet preklapaju nešto, kako ste o to organizovali? Pa učenici radimo u 2 smene, mada morali smo da ubacimo još jedan taj međučas da bi mogli, jer nam je stiglo iz ministarstva da moramo nastavu verske i građanskog vaspitanja da realizujemo u redovnom prvom rasporedu časova i onda smo morali da uklopimo taj međučas koji je između prve i druge smene, gde se preklapa 8. čas u prepodnevnoj smeni i predčas u popodnevnoj smeni, da bi ubacili to u raspored. Tokom leta i na kraju prethodne školske godine dobili ste dosta toga što će unaprediti obrazovanje. Da li ste počeli da je sa korišćenjem tih sredstava koje ste dobili? Pre sve je spremno za novu školsku godinu. Dobili smo dosta novih kompjutera, projektora, dobili smo 3D štampač, znači sve što će nam pomoći da osavremenimo nastavu i da je učinimo zanimljivijom deci. To je sve spremno i kolege će početi da koriste. Još uvek su u toku te neke pripremni časovi, da ih tako nazovem, za početak školske godine, gde se vrše inicijalna testiranja i sve to, ovo će sve doći na red da se koristi kad krenemo sa nastavom. Koronavirus je i dalje tu, srećom đaci ne moraju da brinu, idu neposredno u školu i tako nekako lakše upravo stiču znanja bez online obrazovanja, ali svakako moramo da pitamo kako i sa stručnim kadrom, da li su svi nastavnici i profesori zdravi, da li tu im problem? Da, za sad nemamo nikakvih problema, radimo po preporukama ministarstva i školske uprave, situacija se prati i na osnovu toga se i organizuje nastava. Za sad nemamo nikakvih problema, sve u redu. Ono što je svakako specifično i karakteristično za gimnaziju je da uvek imate i učenike iz inostranstva posredstvom interkulture. Da li je tako i ove godine? Da, trenutno nam je u poseti, da tako kažem, radnoj poseti je jedna učenica iz Turske, ona je u 4. razredu, krenula je s nama na nastavu od 1. septembra i družit ćemo se sa njom ove školske godine. Prošle godine je bila izuzetno uspešna za učenike vaše škole, sigurni smo da će tako biti i ove godine i da će učenici vredno raditi. Da, nadamo se i mi, imali smo dosta uspeha na takmičenjima cele školske godine, na kraju na republičkim takmičenjima, dosta nagrada i učešće smo dobili, doneli su učenici naše škole, tako da se nadam da će ove godine ponoviti taj uspeh.